Socijaldemokratska partija Srbije za 6 godina postojanja uspela je da u svim gradovima i opštinama ima svoje odbore, ističe Branko Gogić, predsednik izvršnog odbora ove stranke, dodajući da je to jedan od parametara koji potvrđuje njihovo sigurno opstajanje na političkom nebu Srbije. Takođe se mi kao partija naravno zalažemo za uređenu državu, za jaku ekonomiju i za osetljivo za socijalno ugrožene kategorije u društvu. Dakle, bez uređene države nema ni jake ekonomije, a bez jake ekonomije naravno ne možemo da pomognemo slabim penzionerima, nezaposlenima, ljudima koji su ostali bez posla. Ova partija ponosna je na mlade stručne kadrove koje ima, dodaje Gogić. Na uvećanju članstva radit će se i u narodnom periodu kako bi se potpuno spremno izašlo na predstojeće lokalne izbore. Mi nismo stranka za jedan izborni ciklus, mi smo stranka koja namerava da traje i da u Srbiji bude značajan politički činilac i verujem da će to tako i biti. Dosadašnji postignuti rezultati služit će kao motiv za još bolji rad u buduće u smislu razvijanja socijaldemokratske partije. Mi smo potpuno spremni za sledeće izbore, onako kako radimo, najbolje će merilo biti sledeći lokalni izbori, gde ćemo na rezultatima glasanja kakvi budu pokazati onoliko koliko smo, šta smo posijali, tako ćemo i naravno periodu požnati. Ono što je sigurno jeste da SDPS neće odustajati od svojih političkih načela koji ih u nekoj meri drže posebnim na političkoj sceni, poručeno je na obeležavanju 6-godišnjice postojanja.